Predstava Kovači Slovačkog pozorišta VHV iz Stare Pazove po tekstu Miloša Nikolića, a u režiji Aleksandra Baka, odigrana je treće takmičarske večeri u okviru 53. smotre dramskog stvaralaštva u Vojvodini i izazvala je veliku pažnju gledalaca. Tražilo se mesto više za sedenje. Ovu komediju o susretu tri kovača koji raspličući prošlost dolaze do novih saznanja o svojim životima, pazovački glumci su odigrali već 17. put. Ceo ansambl je odlično uigran, a prema oceni žirija publike, za glumca večeri proglašen je Zdenko Kožik, koji u predstavi igra Rusa. Janko Šarkezi, tu je Marina Bako, tu je Igor Piskla, koji nose celu predstavu i koji su stvarno težak posao odradili. I mislim da Janko Šarkezi tu stvarno je jako dobar. Tako da, eto, ja sam malo iznenađen večeras što je porota tako odlučila da meni dodele ovaj glumac večeri. Inače, srećan sam zbog toga što smo imali punu salu, ovo, pošto je mala scena, a uvek namestimo oko 80 stolica, sada smo imali, ljudi su stajali, znači bilo je preko 100 ljudi, tako da to je nama glumcima onako dobar podsticaj i imali smo jako dobru energiju. Iako nam se dobro igralo. Reditelj Aleksandar Bako također se složio da je bilo veliko zadovoljstvo igrati pred velikim brojem gledalaca na domaćoj sceni. Smotra ide onako kako je zapoveđeno, na neki način kako smo planirali, sve ide u najboljem redu. A što se tiče naše predstave, ja sam prezadovoljan večerašnjim izvođenjem. Ono što me najviše oduševljava jeste da je sala u sali Centra za kulturu, u pozorišnoj sali, uvek puna i podržavaju rad amatera. To je jako divno. Mi smo eto, na maloj sceni imali prepuno gledalište i igralo nam se jako dobro, uživali smo u igri i ono što je najdivnije jeste da je ta neka veza između glumaca i publike bila sjajna i da su nas podržali jako dobro. Na pozorišnom lovoru je 6 takmičarskih predstava, sve učesnike ocenjuje stručni žiri u sastavu Miroslav Benka, istaknuti umetnik iz Stare Pazove, Jan Privizer, reditelj iz Kisača i Miodrag Petrović, glumac Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada, a njihove odluke biće poznate u subotu 4. novembra.